Pred projekt je nekde oko 43 miliona dinara. Inače, ono što je ovaj projekat obuhvatio jeste izgradnja samog objekta, gde imamo dnevne boravke kao i kancelarije u kojima će se pružati one usluge koje su najneophodnije osobama koje im različite vrste invaliditeta. To su pravna pomoć, defektološka, psihološka. Dnevni boravci će biti prostor gde će oni izvoditi svoje dnevne aktivnosti. U prostoriji se nalazi i zajednička trpezarija sa kuhinjom i još jedna zajednička soba u kojoj očekujemo još druge aktivnosti. Takođe, objekat je potpuno prilagođen, imaće prilazne rampe, imaće taktilne trake. Takođe su prilagođeni toalet za osobe s invaliditetom, za korisnike invalidskih kolica, tako da smo u potpunosti vodili računa o tome da je ovaj objekat pristupačan kao i njegovo okruženje. Imaćemo parking mesta za osobe s invaliditetom. Ono što je jako važno, imaćemo dečje igralište koje će imati igračke za decu koji imaju određene smetnje u razvoju, ali i za zdravu decu, tako da očekujemo da će korisnici biti sva deca iz komšiluka i na taj način pospešit ćemo tu njihovu interakciju i suživot zajedno, gde se najbolje razumeju jedni druge, i imat ćemo kvalitetno igralište, jer najčešće je veliki problem ljudima koji imaju nekog invaliditeta gde obavljati sportske aktivnosti, tako da smo na taj način dobili apsolutno prostor koji će koristiti vam služiti ne samo kvalitetan boravak, ja se nadam sutra profesionalno osposobljavanje, gde se sad udruženje i savjeze su ti koji će raditi svoje programe i pružiti ono što je njima najbitnije, profesionalno osposobljavanje, edukaciju i naravno prijatelj ambijent i boravak.